ovom izdanju naše teme bit će moda, zatim ćemo pričati o zdravom životu, a za kraj smo ostavili muziku. Zapravo slikat ćemo portrete Marine Mićanović, zatim Saše Plećevića i Milana Đurđevića. Dobrodošli u vaš Portret Plus. Počinjemo ovaj Portret Plus slikanjem portreta Marine Mićanović, mlade kreatorke. Dosta lepog je očekuje u ovoj sezoni, pa ajde da vas ne držimo nekako u neizvesnosti, da vam odmah otkrijemo. Marina, gde to ćete predstaviti sada svoju novu kolekciju? Opet u Njujorku i imala sam već priliku tu da se predstavim na Njujorškoj nedelji mode u februaru, gde sam svoju kolekciju izlagala zajedno sa svojim kolegama Zvonko Markovićem i Badom Spasovićem. E sad uputim samostalno, jer se tako prosto se otvorilo to tamo kada sam otišla i prvi put. Onda se otvore uvek, posle bilo kakvog prezentacija, otvore se neka nova vrata. I ovog puta su to nešto primetili i zanimljivo, nešto što im je bilo intrigantno u tom samom mom načinu rada, jer je stvarno možda malo drugačije nego što smo možda navikli da vidimo i tako dalje, jer meni inovacija mnogo važna. Tako da, eto, napravili smo tu saradnju i dogovor i sad za ovo novo izlaganje sve u septembru. Radi se o kolekciji za proleće leto 2017. Ležerni krojevi, ležerni materijali, zapravo asimetrične boje, naravno, ovog puta boje. Prošli put sam išla, išla sam u najsigurniju crnu, ali sam se dosta koristila formom, tako da, eto, ajde da ne bude baš previše jednog i drugog. Tako da boje ovog puta i to onako u nekoj simbolici, baš kroz neku moju fazu u tom periodu stvaranja. Prisutna je i bela i crna, opet u svojoj nekoj simbolici, ali dosta žute i pink. A šta je ono što je još karakteristično za tu novu kolekciju? Pa ovog puta sam malo... I koji imali neki naziv? Nema naziv. Nema, dobro. Nema naziv, ali, ali ono što je dobro, što mu u tom slučaju možda i ne treba naziv, jeste ta neka moja prepoznatljivost, već od, to je prepoznatljivost mojih modela već od samih početaka. A to je, evo, to upravo da. Što ste rekli, jeste prepoznatljivi u tom nekom smislu, jeste stvarno drugačije, jeste možda čak malo i alternativno, je tako? Jeste, pa jeste, za nekog je alternativno, za nekog je potpuno komercijalno, zavisi kako, ko to doživljava i kakav je ko u stvari, mislim, kad pričamo o ženama. E sad me interesuje me kako to ovde komentariš. Pa, jako je... Mislim, jako devojke, žene... Jako su pozitivni, u principu, baš zato što su tako malo drugačiji, pa nije viđeno, nismo videli, nije... skroz i drugačije, ali nisam ovde osetila baš toliko hrabrost da se to može izneti. Zašto je baš Njujork, da tako kažem, i predstavljanje tamo jako važan za vas kreatore? Pa zato što je stvarno veliko je tržište, puno je široko, puno su otvoreni oni sami po sebi, sve neobične stvari, sve drugačije stvari možete vidjeti na ulicama Njujorka i da kažeš samo, pa dobro, to je Njujork, da je prosto normalno što je se to dešava jer je to Njujork, to je stvarno tako, baš sam čula često, ali dobro, što je to neobično, to je Njujork. I onda mi je bilo samim tim zanimljivo, vidim da su oni potpuno otvoreni, potpuno su slobodni u tom svom izražaju, da li će biti u plesu, u muzici, u načinu izražavanja, verbalnom, neverbalnom, kako god. I stvarno, za nas dizajnere je tamo ušte za umetnike čime god da se bavili. Mislim da ima super prostora, ima dosta prostora da se izraze i da to neko primeti. Da li su oni tek počeli ili su u nekom razvoju ili su već dostigli neki vrhunac, ne znam šta god, za koga god to koliko značilo. Ali ima puno prostora i zato je važno i mislim da, eto, želim svim mojim kolegama da im se otvori ta šansa. Meni se to otvorilo skroz, moram priznati, spontano. Onako, zabave radi sam, poslala mail i poslala sam svoj CV, svoju biografiju, sajt, sve što ide uz to. I interesantno je da sam vrlo brzo dobila odgovor i to potvrdan da je to okej, da im se dopada i da to negde ide uz New York. Možda je, rekli su, jeste alternativnije i drugačije, ali potpuno je, oni poznaju to ipak više nego ja. I onda smo mi krenuli u pregovoru, saradnju, tako da, eto, dogodio se ti prvi sad i Svakako lepo, ali još
jedna lepa stavka, a to je na Broadwayu ćete tako u pozorištu opet raditi. Pa jeste, otvorila se ta šansa opet nakon revije. Nije bilo direktno sa revije, zapravo to je bilo nešto sa nekih drugih strana i radi se o predstavi koja je inspirisana tango plesom, s obzirom da sam... A vi igrate tango? Igram tango već 7 godina i tako da sam i te, tako da sam na svom onda u tom slučaju. Prizvali ste. Jeste, jednostavno, ja mislim da i taj tango je meni otvorio definitivno puno strane, puno vrata, puno raznih prijateljstava sa strane svih, iz raznih strane Evrope. Da. Tako da i u ovom slučaju će to da bude inspirisano plesom. E sad, da li će to da bude stage, poput ovog što smo mi navikli da vidimo na našim festivalima gde putujemo i ostalo, da to budu klasični nastupi. Mislim da će biti malo pomerenije, malo drugačije, jer je to ipak malo drugačija scena. Ali sam opet na svome i poznajem taj pokret, poznajem tu muziku i prosto znam kako se to kreće, kako to mora da se kreće da bi bilo. Sada što interesuje me što se tiče mode i uopšte znači, vaših kolekcija, koliko je eto taj tango možda negde tu jeste, on je prisutan, neka inspiracija? Jeste, on je zapravo prisutan, ja sam, moji početci su vezani za tango izlaganje, zapravo moja prva kolekcija je bila tango odeća, inspirisana opet pokretom i plesom. I nisam očekivala da ću nakon 5 godina imati tu priliku da to uradim i baš u Njujorku. Iskreno, stvarno nisam ni razmišljala o tome, ali tako se... Uživila sam u svakom deliću procesa mog rada, ali sa tangom sam ja počela, ne samo kroz ples, već i kroz izlaganje i kroz showroomove i tako dalje, i revije koje sam imala. Pa sam onda pomerala to, imala sam i drugačiji izražaj na tangu i drugačiji izražaj kroz modu. Sve je to strast, sve je to povezano, ali nekako malo u drugačijim pravcima. Hoćemo uskoro tu kolekciju videti i ovde? Pa ja se nadam, to ću vjerojatno znati kada budem se vratila, jer ostaću još par dana baš u vezi tih pregovora, dogovora, jer tu su još neke opcije i još neke varijante, ali teško je to odavde puno kontrolisati, naravno, da će to sve biti, kad odem tamo znaću onda više. Ćete, ja, naravno, jeste. I kad se vratim ovde, opet posle Njujorka, verovatno će biti prezentacija ovde, ali sad vidjet ćemo okolo koje manifestacije. E sad, pošto mi ovde u emisiji Portret Plus slikamo portrete, kako bi, recimo, vi naslikali svoj portret, odnosno šta je, recimo, ono što je posebno karakteristično za Marinu Mićanović? Puno kreativne energije, puno izražaja kroz ples i opet ples i opet ples, tako da će ples svakako provući u svakom mogućem trenutku. Volim jako puno da šminkam, pošto make-up i modu ne odvajam, to su mi dve strasti koje jesu zapravo jedna. Tako da puno rada sa rukama, slikarstvo, sve što ono, kad god imam priliku i kad god, to je stvarno, onda uđem u svoju neku zonu, u svoj neki svet koji meni prija, tu se i odmorim i punim i tako dalje. Opet ova druga strana je nešto što je realno i što moramo da živimo, ali meni je moj svet potpuno realan i iz toga sam zapravo i došla do svega. Sad, s obzirom da će sljedeći zapravo da je sljedeći gost Portreta Plus iz tog, da tako kažem, sveta zdrave hrane, zdravog života, koliko vi i da li pazite? Da li zdravo živite? Da li imate vremena za to? Ne, nažalost nemam, jer toliko brzo živim i da, eto, jedan kad stinem, kad se setim da sam, kad osetim da sam gladna, tako da, ali dobro, opet negde imam tu svest da ne preterujem i da ne idem baš, zapravo ponoša se kako mi odgovori, kako mi prija, ništa ne ide preko, to je jako dobro, to mogu da osetim, tako da se u skladu sa tim i ponašam i to jeste da malo, pogotovo ovoj posljednji period je malo bio užurban, ali dobro, to je prirodno valjda sad sa ovim, ali inače ništa, nisam pretrano opterećena time, ali svakako slušam ono što osetim, tako da tu... Hvala Marina, evo bila ovo Marina Mićanović, a kao što rekoh, idemo na slikanje sljedećeg portreta, malo ćemo izaći iz Muzeja Narodnog pozorišta, idemo do Ade, idemo do Kokete gde smo leto snimali ovu emisiju i tamo smo upravo naslikali portret doktora Filipa. Ostanite uz nas. Evo nas malo na Adi u Koketi gde smo naslikali portret dr. Phil Gooda, zapravo Saša Plečević, to je glavno, tako je ime i prezime. Sad mene interesuje kako ja tebe da potpišem. Kao dr. Phil Good ili... Kako hoćeš, Saša Plečević ili dr. Phil Good. Ali svi znaju dr. Phil... E, kako je došlo do tog imena dr. Phil Good? Dr. Phil Good, tako što je ovaj... Moj prijatelj Ivan Stanković, vlasnik Komunisa, njegova žena Maja Žeželj,
je vežbala kod mene, a poslije radila kao trener i on je došao samo jednog dana i kaže, ti nisi više pleći, to su bile plećine vežbe, kao. Ti nisi više pleći, ti si od danas doktor Feelgood, ja kažem, važi, ja sam od danas. I tako, doktor Feelgood. E sad, mene interesuje, ima ta neka tajna, ajde da nam otkriješ neku tajnu tog zdravog života. Pa, tajna zdravog nešto, života. Ima li jest. Neka definicija? Ima. A koja je to? Pa, definicija svjetske zdravstvene, ima dosta definicija zdravlja svjetske zdravstvene organizacije. Jedna definicija je da zdravlje nije samo odsustvo bolesti ili nekog fizičnog nedostatka. Zdravlje je stanje potpuno psihičnog, fizičnog i socijalnog blagostanja. Znači, zdravlje nije samo to što jedeš ili, kako, ili da li vežbaš ili ne vežbaš, zdravlje je i... Evo, da li i kako razmišljaš? Kako razmišljaš, da li su u ovom kafiću, da li ti se ovdje sviđa ili ne, ili gdje živiš, s kim se družiš, gdje radiš. Sve to pozitivno ili negativno utiče na tvoje zdravlje. Recimo, u vezi ishrane i u vezi... te pravilne fizičke aktivnosti, ja sam protivnik dijeta koje čuješ od prijatelja. Da, to još gore poslije. Pa da. Ja sve te dijete, mene zovu doktor 4 bile smrti, ja nikad nisam rekao da ne jedete picu ili sladoled, ja sam sad jeo sladoled. Šta, a šta se... Suština je umerenost. Dobro, suština je čovjek bude umeren. A, dobro. Znači, količina, mislim, kad govorimo sad o ljudima koji imaju problem sa težinom, recimo. E, pa ljudi mogu da smršaju na alkohol i na picama ako ono se manje nego što troši. A mogu da se ugulje na najzadnog... I od integralnog pirinča ako jedu, je tako? Veliku količinu. Veliku količinu. Znači, suština čovjek treba bude umeren, a nekad može i da preteran i to nije problem, onda naredna 3 dana smanji na polo toga što treba da unosi, onda 4 dan vrati na to i tu je suština zdravog života. A sad me interesuje neko tvoje mišljenje što se tiče ljudi koji isključivo, recimo, se hrane povrćem, ali živim povrćem i voćem i tako. No, apsolutno sam protivnik toga, nemojte, molim vas, tačno se zna da je termički obrađena hrana. Hrana koja je preobrađena i koja je pretrpjela svi svaštani, jestiva, znači, ona jeste jestiva, ali nema, izgubila je sva svoja organoleptička svojstva, izgubila je miris, ukus, boju, vitamine, minerale, mikro i makroelemente, ali hrana ako se priprema na pravilan način, ona to ništa ne gubi, znate. Doduše, ljudi često ovdje hranu pripremaju na visokim temperaturama, uključuju vodi u velikim mastima i to samo nije zdravo. Da. A protivnik sam toga, ali apsolutno sam i protivnik toga, sve sirovo, sve zdravo, ništa ovo, ništa, pa nemoj, to opet da. U drugu stranu idete nego koje je totalno bespotrebno, ničemu ne vodi, da li to čovjek sebi možda priušti, nisam zagovornik tih stvari da čovjek sam mora slepo ovo ili on, neka sredina. Ali mene sad interesuje kako si ti, evo, rekao si sad da si bio anesteziolog, šta se to desilo da si ti, eto, povremeno radiš, ali si ipak u nekom drugom svetu, šta se, da, ja se nešto desilo? Da, ja sam doktorirao sportsku medicinu i završio sam sportsku akademiju. A šta se desilo da uđeš u taj, opet, neki drugi svet? Pa ja sam udruženja trenirao i volim trening. Aha. I volim zdrav život. Aha. Od malena sam vodio računa visokim treningom i anesteziju volim, to je, znaš, kad se čovjek podeli. Ja sam čovjek koji obožava anesteziju, šok, sobu, reanimaciju. Znači, volim tu kurativu, tu baš kurativnu medicinu, tako se zove. Ali sam u toj kurativnoj medicini shvatio ono čega ja, čime se bavim od malena, to je sportom i pravilnom ishranom, da je medicinska preventiva jednako bitna kao i kurativa, malte ne i bitnija nego kurativa. A suština je da čovjek spreči da ne dođe do bolesti. Kad dođu do bolesti, onda se borimo mi, hirurzi, anestezijolozi, kardiolozi, endokrinolozi, hematolozi, gastroenterolozi, onkolozi i tako dalje. Ali je suština u tome da ne dođe do bolesti. A pošto ovdje kod nas preventiva, kao preventiva se radi, i ne mogu da kažem da to ljudi rade koji se bave preventivnom medicinom jako dobro. Ali lekko, ja sam našao neko to polje gdje sam sporio i lepo i korisno i gdje sam nekako, imam svoju misiju, ja mislim da ispunjavam svoju misiju, a to je da edukujem, da moj tim i ja edukujemo ljude kako da se čuju napred svoje zdravlje. E pa radiš sa decom emisiju, je li tako, možemo da kažem? Da, trenutno sada radim, to je fantastična emisija sa decom, na Mini UT televiziji, zove se Zdravo dete, da ja
decu edukujemo zdravim navikama. Jel ostaje to da i tokom ove sezone radiš i šta još možemo, možemo još nešto da najavimo? Naravno, naravno. Tokom ove sezone, ne samo ove, nadamo se raditi sezona i sezona. Dobre. Te emisije je jako gledana, popularne i na moju nesreću, nemoj da mislite to na moju sreću. Na moju nesreću to je jedina emisija za decu koja je tog tipa. Da. Imate crtane filmove, imate Kefilicu koja je fantastična. Da, jeste, Kefilica je fantastična. A na Mini Ulti, ja ne znam, nijednu emisiju, ja bih volio da bude više emisija o deci. Nekad sam bio mali, ti si bio mnogo mlađi od mene. Jeste. Bilo je puno emisija o deci. Za decu. Jeste. Za decu da, i da. O deci. A ovaj, sada je to, ja sam nekako to krenuo sa Marinom Sejzović, radimo to, u saradnji sa Mini Ultrom. I sada, novi projekat koji radim, a sve je krenulo s decom, sad ulazim u to polje, otvaram na autokomandi. Dobro. Već je počela gradnja sa mojim prijateljem Goranom Žaborom i Bobonom Nemce, kako ih zovem, a to su moji drugari. Zajedno otvaramo zatvorene bazene škola plivanja za decu. Hvala ti. Evo, dr. Phil Good, tako ću reći, molim, je bio gost ovog Portreta Plus i idemo dalje na slikanje sljedećih portreta. Ostanite uz nas. Sad, posle priče o ishrani, i dalje pričamo zapravo o zdravom životu, jer je muzika jako važna, jer je za tu neku energiju, pa eto i za zdrav način života. Vaš i sljedeći moj gost je Milan Đuđević, to onda znači, jel, da svakako slikamo portret nevernih beba. Ja sam dobro ovo rekla, Milana, da nekako za zdrav život i tu neku energiju je muzika jako važna. Odnosno da je muzika biti važan deo života, tako? Pa jeste, u biti jeste. Mislim, ako se upotrebljava onako kako je zamišljen, kao ove vrste umetnosti i kao vrste te neke duhovne hrane. Naravno, imaju zloupotrebe muzike, mislim, i koriste se kao surogat u instant svrhe i u nekim, mislim, potpuno pogrešnim konotacijama. Ali, mislim da muzika jednostavno treba da suštinski negde dopre do ljudske duše i to jeste određeno čistilište. A sad me interesuje, s obzirom da ste vi nekako, da tako kažem, od malena i uvek u muzici, je li to možda bio razlog, možda to pronalaženje tog nekog mira i spokoja i uopšte, eto, ajde, šta je bio razlog da vi uđete uopšte u taj svet? Sve to zavisi od perioda života, od godina. Čovjek ali mlad, kod vas je uvek bila muzika. Pa jeste, ali čovjek kad je mlad, on ima određenu količinu rezignacije, znači bunta u odnosu na sve, hteo bi da menja svet, hteo bi da bude progresivan i hteo bi da uspostavlja neke sopstvene vrednosti. I muzika je jedna od stvari koja jednostavno generacijski formuliše ovaj vreme. I kao što smo mi bili neki rodonačelnici tog vremena u muzici, kad se pojavio i rock'n'roll i taj hard rock, što je našim roditeljima bilo neshvatljivo, tako su kasnije klinci doneli neke nove izraze koje su nama danas možda malo čudni. Ali ja sam kao klinac, mislim, naravno, prvo sam svirao klasičnu muziku i mislim da je to u stvari bio spas. Jer nisam imao to kao bazu, ko zna gde bi odlutao, mislim, u svetu svega ovih surogata mogućih, svih ovih koji su tu kao iskušenje. I ta klasična muzika, mislim, do 15-16. godine mi je bila vrlo važna, zato što sam ušao u svet harmonije, svet dubine. Jer ko svira Chopina i Rahmanjinova, mislim, mora da ide prema psihologiji. Dobro, kao što je u pokretu nekako klasičan balet osnova za sve dalje, tako je u muzici. Ko počita Dostojevskog u 16 godina i 17 godina, taj neće imati problema posle u svom nekom pronalaženju. Ali, s druge strane, kad čovjek prođe taj period i kad dođe na neku obalu koja onako prija, onda jedino što želi to je da zadrži sebe, mislim, na tom nekom bezbednom mestu s kog može da bude onako posmatrač stvari oko sebe i da piše o stvarima oko sebe. Sad ste rekli obala, pomenuli ste, eto sad obala... Pa obala bluze, pa bluze, da, novi spot, je tako? Da, to se proteže, mislim, ide nekako jedno sa drugim. Obala bluze je treći singl s našeg albuma, Priča o nama, koji još nije izašao, ali je gotov, već je blizu, znači, Priča o nama i album koji smo mi, eto, posle 5 godina uspeli da završimo. Praštam je bila poruka i prethodni album koji je dosta toga napravio u našim životima i našim karijerama. I činjenica da
je Prašta možda jedan od najuspešnijih rock albuma u ovoj zemlji u poslednjoj deceniji. I bilo je jako komplikovano, u principu, uzeti olovku i početi da pišeš nešto novo. A onda se desilo, eto, prošle godine u januaru, sećam se i tačno dana i datuma, to je 4. januara sam je napisao prvu neku pesmu s kojom sam krenuo u novi album. I onda je krenulo sve, naravno, mislim da se otvara, inspiracija uvijek dođe. I priča o nama, eto, završena, gotova, 12 pesama ima. I to negdje početkom oktobra. To će biti početkom oktobra. Ozbiljna produkcija, ozbiljni tekstovi, ozbiljna rešenja muzička, ozbiljne neke ideje koje smo napravili. Mastering smo radili u Beču 2 puta po 7 dana, znači vrlo nam je stalo do tog našeg proizvoda. Omot nam radi fantastičan jedan umetnik iz Valjeva, Dušan Arsenić. To će biti potpuno progresivno i drugačije u odnosu na sve što je do sad rađeno. Jer sad sve ide prema minimalizmu. Ajde samo da bude što jeftinije, zato što se kao ne prodaje i zato što treba da prođemo što bezbednije svemu tome. Ovo što mi radimo je potpuno drugačije. 1000 sati studija, omot od 24 strane. Znači, sve će biti onako vrhunsko, zato što mislim da kad čovjek pravi neko svoje delo, stvarno ne treba se štedi i ne treba da vodi računa o tome da li košta i da li će se proda. Mislim, ako tako idemo, onda svi izlazimo na tržište i onda smo deo pakovanja. A da mi za trenutak da zastanemo i svakako pogledamo i poslušamo novi spot Nevenih beba, pa onda nastavljamo sa slikanjem portreta Milana Đurđevića. Po vodi nosiš čepove pune snova i biraš put ka slobodi i tajnu večitog ćutanja. Sve te pogrešne stvari nose ožike pune bola, po neki uzdah praznine i dane večitog. Dalje smo tu u našem studiju u Muzeju Narodnog pozorišta, pored mene i dalje Milan Đurđević, pričamo svakako i o Nevernim bebama. Sada mene interesuje, ste vi zadovoljni sa tim nekim, postavljaju se sigurno, uvek imate neke ciljeve, tako? Šta ste vi to postigli sve i ostvarili sa grupom Neverne bebe i koja je recimo neka vaša, ajde da tako kažem, poruka? Pa, ja ne znam da čovjek generalno u životu možda bude zadovoljan. Sa jedne strane, mislim, moramo da zahvalimo Bogu na izboru profesije i talentu koji nam je dao. S druge strane, živjeli smo neko svoje zadovoljstvo i to je činjenica. Ono što je otežavajuća okolnost je vreme u kojem smo mi pisali muziku i stvarali. Nismo mogli potpuno da se ostvarimo, naravno, bili smo taoci, kao i svi drugi ljudi koji su živjeli u ovoj zemlji posljednje dve decenije. Tako da, nonstop smo bili u raskoraku između želje i mogućnosti. Želje su bile ne toliko velike koliko su mogućnosti bile velike, ali nismo mogli da podelimo to sa ljudima. Jednostavno, ljudi se bore ovde za egzistenciju i za opstanak i jednostavno mi smo morali da prilagodimo kompletan stajling sopstvene ideje i nekad možda, mislim, na uštrb toga što smo mogli da jednostavno nekako sa ljudima podelimo na nivou koji je bio moguć. Koncerti? Pa će biti uskoro? Pa bit će, naravno. Pa će to biti pretpostavljam da, eto, promocije... Promocije albuma će krenuti od 2017. A tako, znači, dobro. Sljedeće godine. Tako je, tako je. Mi ćemo sad da jednostavno promovišemo album, da pokušamo ljudima da predstavimo to što smo hteli da kažemo na ovoj ploči, a mislim da će ljudi sami pronaći. Mi imamo već ozbiljan profil te neke publike koja je sazrevala zajedno sa nama i
jednostavno mislim da delimo iste vrednosti i mi smo se i pronašli na kontu tih vrednosti i oni nas prate kroz sve to, tako da mi imamo jednu privilegiju da nemamo problem s publikom, a imamo ozbiljnu i kvalitetnu publiku i ispred nas na trgovima su hiljade i hiljade ljudi. Mi smo već napunili Beogradsku arenu, prodali više Sava centara, tako da jednostavno ono što nas čeka sad kao izazov, to su neki novi aranžmani, to je neki novi pristup, znači napravimo nešto novo, nešto spektakularnije, da opet napravimo taj 3D, da ljudima predstavimo tri dimenzije, mislim, naše ideje i dok je entuzijazma, mislim da ćemo izlaziti na binu i deliti hiljade kilometara bombi. Hvala Milana. Evo, moramo da se vidimo onda, znači, sledeće godine kad krenu koncerti, kad krene ona prava promocija svakako novog albuma Nevernih beba. Evo, bio je Petar Rečić u Nevernih beba, zapravo Milana Đurđevića. Mi smo došli do kraja još jednog izdanja vašeg Portreta Plus. Kao što ste videli, evo, mi smo se vratili u naš stari studio u Muzej Narodnog pozorišta i ovdje vas čekam za 7 dana u isto vreme svakako i na istom mestu, ali sa nekim drugim gostima. Do tada. Prijatno.